Krasići! Gaming! Idemo, brate, da popunimo sljedeću listu. Boom! Puć! Šta me zajebaš? AAAAAAH! Vidi gore što... Sad će dva da eksplodiraju, eksplodirat će ovo. Ista ta dva automobila, bre. I ode dole, babu, jebim, ne eksplodiram. Strašno, šta se sada desilo. Do jaja, bre, kako se zove sad? Nije se stvorio novi, brat. A? Pa kad si dva uništio, brat. Okej, okay, kako se zove ovo što idemo sljedeći dom? Baggage. Idemo po baggage. Idemo po ovaj. Ne, da, taj. Ovaj. Dobra. Pa promiš i ovaj degađe, on pogodi ovaj gore. Bro. Baggage. Baggage, idemo po baggage, zato što ona je zajebani i treba ga naći na aerodromu, gazi govna. Samo da upališ topericu za ovo, čisto da imam neki osjećaj za feeling koliko će da traje. Znate... Okej, okay, idemo na dole, a? Dole, vrati, na paint spray, paint. Ovo je mnogo brz, brate, ne izgleda kao da je brz. Da, brže ali... mi izgleda, brate, je onaj kompakt, brate. Da, brže izgleda, ali je samo bučni. Idemo desno, da. Desno, da. Znači... A samo desno. Mislim, desno. Get out the way, bitch, get out the way. Move, bitch, get out the way, get out the way. Dengo, brate. Vraći na... Hvala se nije. Gazi njega malo mu jeben kog tu vred se. O, asi uletio je. Uuu, uletio si ku Jarić Adriani Limi jem. Aj, aj. To je uletanje vred. To je uletanje vred. Evo ja što radim vred. E sad! Gdje ćemo da nađemo? Uđi tu, brate, unutra. E, i sad traži je bio, zato je zajedno. Pa da bi trebalo da bude tu negde, brate, blizu odmah. Vidi, imaju avioni mali, brate. Može da se vozi, brate. Ne može. Ne može se vozi, ništa. A gdje ćemo da nađemo? Vidiš to ovdje kao blej ulica. Šta ulica? Da, brate. To možda ispod. A gdje ćemo da nađemo ovaj... Treba nam onaj kao aerodromski za prtljag, onaj to, auto. Za prtljag, brat. Ne znam, idi desno i traži, brat. Da nisi tu, brat, u tim zni. Ne možeš se ući. Don't even think of parking here. Pa. A, o, brat. This is gonna be one hell of a ride, man. Ovo će bude zajebano, ajde. Jure je Murija apsolutno bez razloga. Ne vjerujte Murija. Ne vjerujem više. Ne vjerujte Murija. Evo ga! To! Mamić! Evo ga, bitches! Gde si security? Beži, ovo je bio prvi security. Ne! Vrati! Nega! Nega, nega, nega! Sada me uhapsio, ej. Koliko je spor, brad? Spor, nije spor kad se zaletim, a ujebim djelom. Nije spor, ja, ubrzava kao ja peški. Znači, idu nazad. Nego... Stvarno nemam pojma da idem. Nemoj da okreneš sad, brate, zajebano. A, treba da idem samo... pravo. Jel tako? Da, samo pravo. Samo, ovo nam je već posljednja krigla, pirako, pirako. Tamo se postrefilo posljednja krigla sa posljednjom listom. A kad se došao, kaže Johnny, što si toliko donao, rekao, brate? A donao samo dve boje. Ne, nisam pio par dana i onda se on istripao, četvrte pio. Končate, ali, brate, realno, meni treba samo toliko da... Vidje, ljubit ću si auto. A, mislim da je neki bolji od ovoga. Dok ga nije učito. Evo, ovo nam je najzajebaniji koji sad imamo. I posle toga su svi sprednji. Sad idemo levo, jel da? Pobijam zvijezdice, brate. Ono, što se popnem ne izdje. Da. Da. Baš, ko će da me namesti? Od ranije si poznat policiji. Dakle, ti se zgaziš ljubi. Čekaj da im dam mogu da ga... Nemo, ne znam to, šta će da mi... Vidi može, brate.
uvek je beli. A uvek je beli. Ja sam mislim da možda ga ofarba da ne bude beli. Tako, brate, belo je dobro. Belo je lahko pijete. E, uspeli smo ono najteže, a to je baggage. Pa gaš. Šta sad trebamo, ajde vidim. Idemo, idemo da nađemo, brate, vudu. Idemo u Little Haiti da nađemo vudu, brate. Šta to? Ona je Low Rider, brate, što ima ti bulice, ona govore, znaš. To ćemo lako nađemo, to svi voze. Samo pićemo gore, brate. Samo idemo north. North Sjeland. Nord sjavan, brate, tu je. Ovo! A si ga digao, brate. Ovaj došao gore kod Louis Armstronga, brate, na Blade snim. Neći tu, šta nam? Pa ovdje treba da idemo. O, idemo švekerski, što Johnny zna prečic, dajmo, brate, tri lajka za prečicu je. Pa jedan, brate, dođe. Pošto nemamo ni jedan još uvijek, brate. Imamo 10 dislajkova i 2 lajka, znači da smo dobri, brate. Znači da sabijamo, brate. Svi smo ovako počeli, pa ćemo i mi. Znači da smo kao Justin Bieber u početku karijere. Znači da ćemo uskoro da jebimo mnogo ribe i da imamo mnogo para, brate. Ne možemo da nađemo nikog da vozi ovaj auto, ali mi znamo da vam parkira. Ovdje, tako da, ono. Htjeli smo da ga tražimo, ali brate. Radili smo ovdje misije i onda jebi ga. Ali nešto nas boli kurac da ga tražimo, a i no, deprimirani smo što nema piva više, tako da... Deprimirani smo što moramo da radimo sutra i ono... Nemojte nikad ništa da radite, ljudi, djeco, kogod nas gleda, brate. A ne zbog toga može sato da si. Zbog čega? Što govorimo ljudima da ne radi ništa, vidim Vučić sad sprovodi reforme. Moraš ih raditi. Ne, brate, nemate ništa da radite. I to je to. To je moj, naš savjet, praseći. Jedan ide ga u bang, bang. Gdje sam ja sad i gdje ko sam? Kako si, brate, tu došao? Ajde, slupaj me. Vidi ga, slupaj se šao. Opa, izlazimo na pravi kolosek, brate. To je to, našli smo, kak zove, vudu. Vudu, vudu! Vudu people, magic mushroom, smek, pa bičar, prti mega su vudu. Uuu, smek! Kad pređemo ovu listu, odvrćem smek me bičar do kraja, brate. Znači... Mislim, neće biti na snimku, neće svi to čuti, ali mi smo malo popili i to će bude... Moći ćete možda i... Herpes, kubanski herpes. Idemo ja. Herpes da tražimo, ajmo, znaš kako ih znali, herpes, herpes, pojma, herpes ima kao vatreni ono auto, znaš. A, to. Ima vatreću ispred sebe, a nazad je crn, mislim da njega bukvalno možeš peške odatle. A, uzem ovaj najgore. Da, brat, a vrh je taj najgore. Ipak ne. Ipak ne. Jedan ide ga u bang, bang. Ko, razbije prozor sa drugim autom, brat. E, taj auto bi trebao da se nalazi u Little Haiti. Isto kao, isto gde i ove što smo ga našli sad. Pa Little Havana, Little Haiti bi treba da bude. U kojom nove kraljevini bi trebao? Da, novi kraljevini, on se pojavljuje stalno ovde. E sad, zašto ga nema? Ili ima, to ne znamo. Ali ovde bi trebao. On ima onu vatricu napred, a nazad je crne boje. I samo i u jednoj boji ide, nema šta više tu da bude. Ali e, ja... E, a bukvalno bi tu trebao, znači parkira i gledaj levo desno. Nema šta. Mogu si neko, znaš. Ako neko leži na podu, ja moram da ga zgazim, čisto da ga ispuštaju. Čekaj, stavljamo tamo, aaa! Je, nije. Gotovo, brad, sad nije više ništa, brad. Sad i to što je bilo nije. Evo, što je pre neki dan izašao snimak, kako lik, brate, zaustavlja ženu, brate, Belkin je ono u autu, Amerikanac, i snima ga njegova kamera, brate, i njena kamera. Iz auta. Lik, kao, gospođo, kao, sve u redu, kao, delujete mi uznemiran, i to kao, samo nisam navikla da me zaustavljaju policajci, kao, naš, normalno sam uplašena, poštujem zakon, vamo tamo, ne. Kjer je nešto, lik je mrtav ladan, kaže, ne brinite se, gospođo, mi ubijamo samo crnce, brate.
Ko je to rekao? Ono, Amerikanac, policajac, belac, brat. Da. I on žena kao, okej. What the fuck? Tako da ovo što mi pričamo nije za jebancija, to je sasvim normalna stvar. Ne znam šta su pričali. Ali nije, ne znam ni... A brat, bukvalno sam... Ali bukvalno, what in the fuck? Kako nema sad ovo? Šta mene nije, a to što ti... Kugarskog herpesa, bre. Znaš što je problem? Problem je ovo, bre. Ovo je problem, bre. Ajde, nastavite. Ali ne znam kako ih... Šta će vam zajebaš, znači, šta kažu ovo? Little Havana, bre, gde je Little Havana? Pa, Havana? Little Havana. Oh, mi smo u Haitima, bret. To je južnije. Ma, u Little Havani smo, evo nas ovde, bret. E, ovo su Haiti, Havana. Pa, mi smo Havana, gde je naš onaj shop, bret. E, ne, čekaj. Na shop. Ovo tu je na shop, bret. Da, mi smo Haiti, čekaj. Sad ćemo da uđemo. Sad će piše dole. Kako ne piše desno? Brate, aj tu na glavni put, izađi, idi gore dole, brate, mora da ideži. Ne, onda smo, sad smo definitivno u Havani. Da, aj sad okreni se na drugu stranu. Mislim to, da sam nešto vidio, ništa. Lit Havana je pisalo, sad. Evo ga, sad što je Lit Havana. Mi smo sad ušli ili... Ali... ali mora da bude tu, brate, da se krećemo sad. Znači mora da bude ovdje, ovdje. Evo ga! Evo ga! Evo ga, dva komada. Evo ga, to. Ja bih gledao onog preko puta, nisam vidio to. Znači on bukvalno može biti samo u jednoj boji, brate. Kubanski herpes, brate, tako se zove auto. Ja se izvinjam, samo nemam običaj od vremena. Gde je sad onaj naš? Aerodrom. Samo pravo pitanje. Aerodrom, brate. Oj. Oj, joj. What the fuck? Pa mi je jebo kevo, evo. Oba, levo. Izvini, brate, namjerno. Boga mi, ovo je bio težak, brate. Da, brate, čudno nekako, nije mi delovao tako. Koliko sam ga puta video, nisam očekivao da će bude ovako težak. Za nalaženje. Tako se, brate, zadimio na kraju. Šta sad? Idemo dalje, brate, idemo u... Kedi, mister Lupi. Idemo nađemo picu, brate. Ej. Ima rađeo picu, brete, pica ti je izbor, čini na mapu, da ti pokažem. E, pica ti je kod K. Kod K? Znači, malo ispod K, brete, ovde. Znači, idemo samo na sever, ne? Idemo samo na slovo K, brete, i to je to. North, idi. Pićemo gore, do one izbočine sa leve strane, znači, pici što više uz levu stranu, možeš ti odmah odeš desno, bude te kurac. Ovo su, brate, ono, Atanasija Polje, brate, i ta drugarska 3C, brate. Aaaa, treba sam levo. Ona mi je posljednja, znači, ovo kad pređemo... To jest nije posljednja auto, nego posljednja lista. Da, završili smo s ovim. Posle ovoga, kad pređemo ovo, dobijemo po 9000, brate, od ovog propertija. Misliš, a? Skočite. 9000, sad dobijemo 6,5. Jedi, govna, bre, debilčina, na mršu, pičko matra. Evo tu, e, sad, zustavi se tu. Evo ga pizza, ovo je pizza. Zustavi se tu, brate. Gde im je... Paza, staj, da vidim. Evo vidim vas kute. Beži, brate, evo. Razi ga, mama mu jebemo pičku, bre. Uvaj mi, kuraz, bre. Gde im je skuter, brate, ovo je pizza delivery. Vidi da li ima tu, prolaz u gore. Čekaj, ovi oči, ovi beže, dobro, pičke. Čeo se gruvajuće, bre. Lepo da se gruvaš, ti su... Ovo će neko živi, kakav debi. Ovo, neka ih uživi, ko mi je mati. Vidi da li ima, eto, evo ga, skuterčić, to. Može skuter, da li što? Ja, čekaj, moramo da... Prestanemo misiju. Uđi na baj sve jedno, šta? Sve jedno, ja idem, brate. To. Ajde, brate,
Znaš, ti si Caps Lock Plus, ovaj Noom Plus, brate, dugme. Jo, prekini misiju, samo nema da ga zapališ, to je to. Ovo je bilo blizu. Ova pizza ima, brate, još dve lokacije, ima gore u Vice Pointu, ima u Downtownu, ali nema potrebe, ovdje nam je najbliže od ovog našeg shopa, tako da nema potrebe ići. Sljedeće će nam trebati, sljedeće je golf. Golf, brate. On je golf kart, on je golf kart i znam gdje si nalazio. Kod golf terena, samo to, ono? A, tu nam je najbolji fazon da ga nađu. Eeeej, idemo još jedan od bol, idemo, ajde. Da, dobro si rekao, brat. Šta sam dobro rekao? Dobro si rekao od bol. Od bol, ovo su gangsta i od bol. Prva dva su gangsta, a druga četiri su od bol. Kedi je onaj što... Pogodio u grazu, što je, a? Uff! Rikošet, brate, u levom sisu. Ah. Au, morate paziti kada igrate Vice City sa nekim, da ga ne pogodite. Mr. Whoopi! Whoopi je ono naše, brate, Harry Poppins. To znamo gde, znači idemo ono što ne znamo gde. Ajmo, vozimo ovaj, brate, čisto... Čisto, pre i njega, slobodno. Evo ja se svinjem u Johnny, evo... Čekaj, gde? Eto ga, tu gde ti miš, tu tražiš. Znači, bukvalno na ovaj most idi i ovdje stani. Gde ti bio miš sad? I samo se kreće levo desno u roku od 20 sekundi dolazi. A bit će tu nekaj parker? E, kad uđeš unutra ima parkera, na golf terene kad uđeš ima parkera. Samo će te gruvaju oni, brate. Ali će da ostaviš oružje i to ispred nas. Idemo, treba da uzmemo onaj auto da, ovaj, što voze ovaj golf igrač, što voze Tiger Woods, ono, znate onaj. Znate onaj kad gazite ovu ribu, brate. Idemo. Kako je dobar pogled odavde, zamisli ovdje se vozikaš, brate. Znaš, auto i vozikaš se ovdje. E, imat ćemo auto sad vrlo uskoro, samo, znači ono, samo gorivo i to je to. I popravke, naravno, pošto je krš. I auto, pošto nemamo pare da se. Ovaj, sad idi tu napred, kad uđeš unutra imaš auto taj. A kako da izađem s njim? Ne moš izađeš s njim, da. Sentry Club. Oh yeah! Ja, kakvi smo peders on fire. Nemoj izađi, gledaj, idi peški tu, znaš. Ovdje bi trebao negdje da se plavi neki nemoj noć. Samo idiš tu pravo najpred nazad. Tu, tim putem. A čekaj! Ne možeš izađiš napolje, to je fora. Baš ne mogu, a? Ne možeš da izađiš napolje, viš kako su sve zabarikidirali. Ajdemo da možemo da izađemo. Ostavit ćeš oružje svo tu. Ma jebeš oružje, čekaj. I tu sad treba s leve strane. E, dajmo da mogu da izađemo ovdje. Nemoš? Ajoj, vrace... Nemoš dole voda. Kako ćemo mi da uzmemo... A? Opet na golf teren ideš, vrate. Ne, vedno... A čekaj, vidiš da s druge strane možeš izaći nekako. Ne, da ja uzem auto, izaći ćemo mi, vrate, nekako. Izaći ćemo mi nekako s njim da ga jebeš. Misliš da može, vrate, si izađe napolje? Treba bi da ti odmah napred samo. Čekaj, šta ono tamo, brate, vidio sam nešto. Ovdje negdje će da bude. Tu bi trebao da je, brate, uvek stoji tu. Gdje sad? Jebaš, brate. Vrati se skroz na početak, brate, tamo, sad sam se iznervirao. Vidi, ovdje možeš izađeš, bre, a nemaš. Nemo, bre, voda oko tebe sve, gdje si izađeš. Ja, i zna, zato što je 5 ujutro, nema nikog. Kako nema, brate? Vidi, samo na početak, znači, kako uđeš na vrata, tako stani na početak. Vidi, tamo ima. Tu treba da bude. Gdje je početak? Ovdje? Pa tu negde, brate, na početak sve, vidi, samo pravo tu. E, sam. Tu vidi pravo, samo. Samo ovdje, ovdje. Da. Nećem se ovog mosta, brad.
Jer mislim da sve nesećam kad se napijem. O, gde? I trebao da bude, to je početak, brat. Nema, brat. Ladno, nema, jebano, govka, izađi napolje! Jebat ću i mamu sad, brat. Nema, to mi ste pričali. Ao, bre, čoveče, pa da ćemo da se namučimo oko ovoga. Mi smo mislili da je ova lista najlakša, ali... Veri mi, izađu napolje, već, samo ja, znaš gde ima ovoga? Ima ga tamo kod Verseti u onoj ulici. Našoj Verseti u ulici, brate, voze ove... Ma bre, ovde nam je najbolja šansa da ga nađemo. Veram, kad izađeš ispred, samo idi levo desno gledaj, brate, pojavit će se sigurno. Znam da sam ja tako uvek, brate. Uzimaj bazuku i to. Šta ti je, brate? Nađi tu na put i gledaj levo desno, brate, sve vreme. Ne, ali to je kod Verseti, nije to ovde. Okej. Idemo na totalno drugo mjesto da tražimo golf kart, iako bi realno ovdje trebao da bude. Daj da uzmem ovaj Porsche koji je čist, nov, sređen i uređen. Idemo. Evo vam. Idemo. Vidimo šta ovdje ima. Brati, vozi se po gradu, ne znaš šta ti kažem, nema nigdje. Vozi se po gradu, radi nešto, ne znam. A ta strana mora da imam parkirana negdje. Ne ima parkirana negdje, možda će samo sve ih malo zemljava, ali neko kaže neko da. Da su neke stvari stvarno bile parkirane. Brate, ja toliko idem da ne znam više da okreću. Ideš mi? Pa idem do kraja, brate, a on nije kada dođe kraj. Ali, brate. Čekaj malo. A, si bi... Aaaa, pojca! Jao, dve zvezdice će da me juri. Sa golf kartom, je. Moguće, bre. A to je moguće da što... A, devo za jebanjce. Uspeli smo. Ja znači s dve zvezdice s golf kartom. Ladno se to nalazi u ovom smenu. Ovo ti ide na tri zvezdice. Ovo je lik sam skočio na mene. Idemo na... drugu stranu mapu, brate. Paint spray. Zato što sa golf kartom nemamo nikakve šanse. A paint spray je! Tesla ovdje mi te ne! Brzo, brat! Ne može brzo! Da, gotovo je, brat! Ne može brzo! Evo ga paint spray, brat! Paint spray, ne! To! Oooo! Što imamo 27 health-a, brat? Pa upao sam u vodu, jedan sam zašao napolje. Jel ovdje neka bolnica, brate? Nije, ali samo idi završi misiju, brate. Znači, znaš koliko spora treba zvozi se. Ništa više, brate. Samo pići pravo pa levo preko mosta gore, brate, skroz. Da, da pazim da ga ne okrenem, a? Ljud nas je otišao preko ovoga, brate. Kog se ljulja, brate? To ti je za lagano vožnje, brate, nije to za naše divljenje. A si vidio gdje je bio? Što kažeš ima da nema, brate? Si vidio gdje je bio? Da moguće da stoji tamo, kurva jedna srđa, majka je. U drvetu ne vidiš ga, brate. Samo... kako debilizam? Samo sticaš F, brate. A sticaš F, brate, ali nenormalno je, brate. A ja znam da tamo pronozi sve vreme. Što kažeš kada je dobiti zvezicu? Pa, ne vezi, jedan zvezicu. E, dve je već zajebano, se ima na put. Jedne, više nema. Dakle, na ovom šopu da to distrojimo. Realno imam vozilo za trotor, zato idem trotoru. Ali ovaj, to idenje trotoru si loše odradio, brate. Znači, ovo je već gotovo, brate, ovo je kraj. Ovo je DN genij, brate. Gazimo ljudi po ulici, na ivici okretanja, brate. Spava mi se!
Kako smo blizu, brate, nema. Oooo, ma nemoj se. Zavisela mi krenuli. Ej, bre. Čoveč. A što, leti ljudi oko tebe. Znači, molim tuđu tu krivinu. Ko čovek, gde ćeš, brate? Gledam gde je štoperica koliko smo igramo, ne vidim je, nema je. Igramo 35 minuta minimum. Gde? Brate, zabao sam. Evo. Iiii, još jedan! I got those clothes you want. 57 minuta. Ma, jo, nije to dači. Vidjet ćeš. Lopo, brate, gluposti, ali... Vidjet ćeš kada editujemo, brate. Nije to tači. I šta nam je ostalo još? Oooo, ostalo nam je onaj Cherry Poppins. Evo ga! Ostalo nam je, kako se zove? Berry Poppins, bre. Kako se zove taj auto? Sad ćemo da imamo kako se zove. Ne znam. Berry Poppins bi trebalo. Whoopi. Whoopi! Mr. Whoopi! Whoopass! Ovo mislija se zove Distribution. Da, kada distribuiramo sladole, brate, ono... Dobili smo misiju, a mi nećemo da radimo misiju, nego idemo da radimo misiju našu. Da radimo prvobitnu misiju, a ne ovu side misiju. Ajmo, nemo šta se desiti, završimo sve, brate, ovo... Uo, ovdje odlete. Ovo lete, a oko ramo se ovo lopte. Oh yes, sve smo prešli. What in the fuck? Gledaj ovo. Joj, šta će ovaj da radi auto? Joj, fucking joj. Naravno, standardno idemo da testiramo, a koliko para? 9000. To je okej. Idemo testiramo, ovaj bi trebalo da bude najveći od svih. Opa! Što već vidim da jeste. Da, znaš koja brzina je ovo u pitanju, Johnny? Istabilnost. Znaš koja brzina je ovo u pitanju, Johnny, brad? Nisam opet sa čuo. Ali idemo da se zapalimo, ovo ne skurac. Mislim, ovo smo prešli za čas, pa zato. Aha. Ovo što sam mislio da će boje najlakše je bilo najteže, ljudi. Tako da nikad nemojte da mislite da je najteže ono što je najlakše, zato što uvijek ispadne najteže ono što je najteže. Šta? Pratite nas na Facebooku. Šta? Pratite nas na linkovi su u descriptionu, like, comment, share i subscribe. I Vuki vas pozdravlja sa njegovim rečima. A to su da nas pratite i na kanalu Android Igrice Srbija gdje igramo samo Android Igrice, tu sam ja. I to bi bilo to od nas, pratite nas i dalje, vidimo se. Yeah!